Ebul Walid, on je umro 492. hidžreske godine. On je najviše rastio sa Ibn Hazmom. Imam Ibn Hazm je kosti izvadio malikijskim učenjacima. Naravno, ne prihvatamo ono što Imam Hazm radio i kako je radio, rahimahullah, na način kako radio, to se ne prihvata. Međutim, niko nije zadao bol većim malikijskim učenjacima što Ibn Hazm. Jer je živio tu, u tom mjestu, a njegov mezheb odudarao od 4 mezheba u potpunosti, ili u mnogo toga. Pa je, znači, i onda bi išao Ebul Walid, je otišao i učio. Učio bi ju. Pa bi se vratio, pa bi se sa Ibn Hazmom na te, ali morao izlaziti van da uči. Ibn Hazm nikuda nije putovao. Ibn Hazm je bio razum kakvog u dunjaluku nije poznao. I kad hoće da sruši mišljenje, morat će se sastajati ekipe da brane svoje mišljenje. Ne da njegovo srušiš, toga nema ništa, nego da braniš svoje. I nije nikome pardona dao od malikijskih učenjaka osim imamu Ibn Abdul Berr. Imamu Ibn Abdul Berr. Iako Ibn Abdul Berr je umro posle njega. Imam Ibn Hazm je umro 456. a ovaj je umro 463. 7 godina nakon njega. Samo je o njemu govorio superlativu. O Ibn Abdul Berr. A Allahu alem da je to uradio zbog znanja Ibn Abdul Berr. Kada je rekao njegovu knjigu Temhid, kada je spomenuo 25 tomova štampana knjiga, kaže, napisao je knjigu, kaže, koja, kaže, nema ni jedne knjige da je blizu nje, a kamoli kaže da je bolja od nje. Nema ni blizu nje, a kamoli da je šta? Bolja od nje. Pa je često raspravljao sa Ebul Walidom el-Bađijem, autorom el-Munteka, to je njegov komentar na Muvetu imama Malika u 9 tomova štampan. Rahimahullahu ta'ala.